Beograde! Vidim ja, vidite i vi da će biti drugog kruga. Dobroveče i dobrodošli na završni pobednički skup budućem predsjedniku Republike Srbije Saši Jankoviću. Širom Srbije su građani proteklih dana Saši govorili istu stvar. Želimo život dostojan čoveka. Nećemo da ćutimo. Hoćemo da se borimo protiv nepravednih odluka vlasti. Nećemo da odustanemo od borbe za pristojan život. Hoćemo da budemo slobodni građani, a ne podanici. Nećemo više da slušamo laži kako nam dobro ide. Otkad su došli na vlast, živimo u strahu. Vređaju nam inteligenciju, rasprodaće nam zemlju. Pa zar oni stvarno misle da možemo da poverujemo u to? Ovo nije normalno, ovo mora da se zaustavi. Ovo su rečenice koje se čuju u celoj Srbiji. I znate šta? Ima nas. Od Surdulice do Subotice ima nas. U celoj Srbiji, u Beogradu, ima nas. Večeras u Beogradu i u celoj Srbiji su ljudi sa nama koji ne ćute na nepravdu, na poniženje, na diskriminaciju. Oni govore o slobodi bez straha. Jedna od njih, Biljana Lukić. Dobar dan. Slušate sa svih medija da Saša Janković ne može biti predsednik u današnjoj Srbiji. I u pravu su. Ja sam napravila spisak da vam objasnim da ne može u ovakvoj Srbiji da bude predsednik. Prvo, nije političar, to mu je najveća mana. Kao zaštitnik građana imao je pristup dokumentima koji su državna tajna. Nije ih koristio da ucenjuje ostale funkcionere i da se raznim šemama bogati. Ne ume da kalkuliše. Ne ume da govori i obećava ono što je popularno. Ne ume da pravi tajne dogovore sa političkim protivnicima. Ne ume da menja stavove. Nema repove za koje drugi mogu da ga vuku. Dosov je kandidat koji će nas vratiti u groznu prošlost. Slušajte sad. Zorana Mihajlović, Goran Knežević, Ljajić, Jovanov, onaj Jovanov, Andrija Mladenović, Rističević, Vesić, Beba, Velja, Mali, Čanak, Čeda. Dobro, možda nije Dosov kandidat, ali svakako želi da nas vrati u ružnu prošlost. U onu prošlost ratova, svemirske inflacije, praznih rafova, neisplaćenih plata i penzija, ukradene devizne štednje, ubijenih novinara, hoće da nas vrati u vreme radikala i socijalista. Nije dovoljno poznat. Zaista, želimo li predsednika koji nije plesao do snova, koji nije žirirao u Grandu, koji nije pijan zaigrao kolce, koji nije učestvovao u realitiju, koji nema ni jednu turbo pevačicu za drugaricu, koji čak nije ni zapucao na studente, ne ide,
kao što juče rekoše naprednjaci, bitanga je. Gde ste videli pristojnog čoveka koji se ne dernja, ne preti, ne kukumači, ne hvališe se, ne zahteva da ga obožavamo, ne mrzi? Janković je uvek staložen, odmeren, miran, biranih reči, baš baraba. Nije patriota. To što je služio vojsku i u mobilizaciji bio na ratištu se ne računa. On ne ume da srboje, ne ume da preti drugim nacijama. Da pače, on se bori za njihova prava, za LGBT osobe, za ljude sa invaliditetom. Stipsa, da li je on platio druženje sa Clintonom, Blairom, Schroederom? Da li je bar dobio stan od države za vreme bombardovanja? Izdajnik, jasno kao dan. Nije pravi muškarac. Mislim, zaista, ne prepada voditeljke, ne obećava im karijere, nema jedva punoletnu ljubavnicu. Papučar je, voli svoju suprugu. I što je još gore, ne lema je u svoja četiri zida. Umesto da partija po kafanama i kao svaki pravi muškarac povremeno naloži svojim telohraniteljima da nekog prebiju, on u slobodno vreme šeta kuče. Fuj! Huligane ima, okej, to mu je neki plus. Ali su mu huligani prilično jadni. Jankovićevi huligani ne razbijaju lobanje, ne diluju drogu, ne maltretiraju slabije, sve neki profesori, naučnici, sportske legende, umetnici, nikakva vajda od njih. Ima groznu poruku, bez straha. Kakav je to vođa, kakvo je to božanstvo ako ga se ne bojimo? On ide čak i korak dalje, hoće da nam sude sudovi. Neće sam da nas optužuje i da nam presuđuje. Lenču ga, mrzi ga. Jedinac je. Ne znam uopšte kako planira da vlada. Ko će u njegovo ime da otima firme? Ko će da rukovodi batinaškim odredima? Ko će da zastrašuje građane? Krv nije voda, to ne može svako da radi. Daju mi znak da prekinem, imamo samo 2 minuta. A ja bih ovako mogla do 16. aprila. I upravo zato što Saša Janković ne može da bude predsednik ovakve Srbije, ja verujem da Saša Janković mora da bude predsednik Srbije. Drugi krug nam je poslednji krug. Poslednja šansa da osvetlimo Srbiju. Za broj 1, za Sašu Jankovića.